Država Srbija je poslednjih godina učinila mnogo za našu najstariju populaciju, pre svega kada je reč o poboljšanju njihovog materijalnog položaja. Penzije su u porastu, imali smo i čitav niz jednokratnih isplata u vidu pomoći svim našim penzionerima da lakše prebrode ovo vreme. Država je investirala mnogo i u obnovu i izgradnju novih zdravstvenih centara širom Srbije i to je još jedan važan vid podrške našim najstarijim sugrađanima, da imaju savremene uslove lekarske nege i da brže i lakše obave svoje poslove kod lekara. Naše banje iz godine u godinu dobijaju sve modernije sadržaje, prilagođene upravo najstarijima, a isto važi i za brojne domove za smeštaj starih širom Srbije. Ovo su sve veliki pomaci koje je mogla da napravi samo odgovorna i socijalno zrela država, kojoj je stalo do dobrobiti svoje najstarije generacije, ali sa punom svešću da ćemo svi mi jednoga dana doći u pozne godine i da će svakome od nas biti potrebna podrška društva. Ipak ni država nije svemoćna i ne može da reši baš sve prepreke sa kojima se suočavaju naši stariji u svakodnevnom životu, niti pak to treba da radi. Ono što preostaje svakome od nas i čemu treba da vaspitavamo našu decu je da u svakoj starijoj osobi treba da prepoznamo sebe i da se prema njima odnosimo kao prema samima sebi. Potrebe naših najstarijih nisu velike. Oni su po pravilu mnogo skromniji od nas i najčešće je potrebno da im poklonimo nešto našeg vremena ili dobrog društva da bi njihov dan bio ispunjen.